Na kruševačkim pijacama uoči Božića velika gužva. Kupuju se potrepštine za predstojeći banji dan i za Božić. A među prodajnim artiklima i ove godine našli su se badnjaci. Recite nam prvo šta prodajete i koje su cene? Prodajemo pšenicu i cene su veoma niske i povoljne. Koliko je pšenica? Pa od 100, 150, 200 tako. A banjaci? Banjaci 100, 150 isto. Dobro, hvala, sveće praznik. Neke sretna i nova godina i Boži svi praznici, da smo živi i zdravi i to je to. Ovi su po 50, ovi su po 100. Recite nam kolika je cena banjaka kod vas? Pa kreću se ovi manji od 100 dinara, 150, 200, recimo. Da li narod kupuje od jutros? Pa od jutros nešto ne baš slabo, slabo. Uglavnom će kupovati sutra, banji dan? Nadamo se svi da sutra treba, to je već postavljena prilika da se obezbedi. Recite nam koja vam je cena i šta prodajete ovde? Pa nama je cena, vidite ovako, imamo ovih manje badnjačiće, ovaj, kao u Đakićima, oni su 150 dinara, imamo malo ovako neke 200-250, sve zavisi do veličine, i ovo malo pšenicu i ove kao, kako se zove, šećerni, božićni šećerci malo, oni su oko 100 dinara i to je onako skromna neka cena, da se kaže. Kako ide prodaj od jutros? Pa ide fino, zadovoljni smo kako je krenulo, kako smo se nadali, što se kaže, dobro smo se udali. Da li očekujete i sutra isto gužvu? Sutra očekujemo da bude malo veća prodaja, pošto ipak taj badnji dan, znate, dosta ljudi kažu sutra ćemo da dođemo, pošto poštuju tu tradiciju i dalje, što se kažu davnina, za badnji dan se sprema badnjak i tako. Cene se kreću od 100, 150 do 200 dinara, prodajemo badnjake, pšenicu, žito. Ove godine smo nešto jače se spremili, kako mi, tako i ostale kolege. Očekujemo sutra povećanje posla, tako da vidjet ćemo šta nosi dana šta noć. Srećan Božić i badnji dan želim gledalcima Televizije Plus i svim vernicima naše zemlje. Na badnji dan mnogi kruševljani će po tradiciji krenuti u obližnje šume po badnjak, kojim će dočekati položenika na najradosniji hrišćanski praznik Božić.